Svaki vlasnik želi veći profit, pa gura još prodaje i još reklama. A najčešći razlog što račun ne raste nisu prihodi, nego troškovi koje niko ne preispituje. Danas prolazimo 7 troškova koje možeš da presečeš već ove nedelje. Nijedan ti sam neće srušiti firmu, ali zajedno tiho ti jedu profit. Prvi trošak. Softver koji jedva koristiš. Marko je nedavno seo i pobrojao pretplate. 80 evra mesečno za alate koje niko nije otvorio pola godine. To je skoro 1000 evra godišnje ni za šta. Uradi popis svaka 3 meseca i pitaj jedno. Da li nam ovo donosi pare, štedi vreme ili smanjuje trošak? Ako nije, gasi odmah. Drugi trošak. Prostor veći nego što ti treba. Kirija je obično najveći fiksni trošak, pa i mala korekcija donese mnogo. Prošetaj kroz kancelariju usred radne nedelje i iskreno pogledaj koliko stolova je prazno. Ako pola prostora stoji, ti plaćaš kvadrate koji ne donose ništa. Manji prostor često daje isti učinak, uz mnogo manji račun. Treći trošak. Marketing koji ne vraća pare. Mnoge firme troše na reklame po inerciji, jer se tako oduvek radilo. Ali pitanje nije koliko trošiš, nego koliko ti svaki dinar vrati. Ako kampanja košta 1000, a donese 500, ti ne ulažeš, nego curiš. Šta radi? Pojačaj. Šta ne radi? Pauziraj bez emocija. Četvrti trošak. Previše zaliha. Jelena je uzela veliku količinu jer je dobavljač dao rabat, pa je pola godine gledala kako roba čeka kupca. Popust nestane čim se roba ne proda, a ti i dalje plaćaš skladište i rizikuješ da propadne. Naručuj po podacima, ne po osjećaju. Cilj nije 0 zaliha, nego brz obrt. Peti trošak. Putovanja bez jasne svrhe. Avion, hotel, prevoz, kotizacija, plus dani kad se ne radi. Sitnica postane ozbiljna cifra. Pre svakog puta pitaj se, može li isto da se reši video pozivom? A kad put stvarno ima smisla, znaju napred šta želiš da izvučeš iz njega. Šesti trošak. Stari ugovori sa dobavljačima. Radiš sa istim ljudima godinama. Cena raste malo po malo i jednog dana plaćaš znatno više nego što tržište traži. Bar jednom godišnje otvori sve veće ugovore, traži nove ponude i pregovaraj. Saradnja je vredna, ali lojalnost ne sme da te košta. I sedmi trošak, sitnice koje se nakupe. Kafa, članarine, duplo osiguranje, telefonski paketi koje niko ne koristi, automatska obnavljanja. Svaka deluje premalo da bi je neko preispitao i baš zato prolazi. Jednom mesečno prođi kroz sve što se ponavlja i pitaj da li stvarno pomaže firmi ili ide iz navike. Da spojimo sve. Firme retko ojačaju od jednog velikog reza. Ojačaju kad zatvore 10 malih rupa kroz koje novac tiho curi. Odvoji ove nedelje sat vremena, sedi sa izvodom i podvuci šta ti zaista treba. Ako ti je ovo pomoglo, prijavi se na Cash ili Biznis i vidimo se u sledećoj lekciji.